Danas Impe i ja imamo 15 minuta da vidimo ko će da napravi bolji helikopter u Minecraftu. Ljudi, dobrodošli svi u novi video, a ovu ideju je napisao ko? Rale, naš brat Rale, veliki pozdrav Rale, ljudi, ukoliko i vi imate neke slične ideje, slobodno predlažite dole u komentarima i dobijate pozdrav u sljedećem videu. Lupte taj subscribe, upalite to zvonce, Impe, halo. Molim, šta je ovo, ba 777, a? E, konta? To je broj lajkova na ovom videu koji mora biti, gledajte video do kraja. 7777, tako je ljudi moji. I ovdje piše baci sub, znači bacite taj subscribe. Uglavnom, Impe, koju ti želiš stranu da odabereš? Daj mi reći sad odmah. Pa ja ću ovaj. Ti ćeš tu, joj ljudi, pogledajte onaj brod, kako ga ješ onani brat napravio. Pa nema se meni šta reći. Jesi ga, ovaj, napravio nekako. Halo, ajde ba marš majmune, jedan odabij. Znači, slušajte sad ljudi moji ovako. Šta mi treba? Pravim helikopter, ali od prilike ću da krenim prvo sa ovim, znači moramo tu da napravimo neki savršen krug, ako je to ikako moguće. 1, 2, 3, 4, 5, dobro. Op, e, stani ba Impe, pe si startao u Siri, majmune. A budale, majko moja mila, pa sad mi pade ljudi moj napomin, vidi ja me nešto čudno. Please start a timer for a 15 minutes. Ja braćo moja. To je to, idemo. Ja budale, majko moja, 1, 2, 3, 4, 5, znači Impe, ja ne mogu da vjerujem, borat. Halo, pa ja da ne reče, znači, halo. Pa zaboravio šta ću. Dobro, ne, vezi što zaboravio. Uglavnom, ljudi moji, kao što rekao, znači, ovo sad treba da bude neki kao savršen krug. Da li će da bude išta od tog savršenog kruga, veliko je pitanje. Ali nema veze, znači, idemo sad ovako. Dobro, pa onda ćemo 1, 2, 3, 4, 5, dobro. Pa ćemo ovo, dobro, bitno je da sam ja tu, razumijete, znači gdje je ovaj zid, da ne izlazim iz ovog zida, mada i ako izađe malo nikom ništa, razumiješ, samo onda u tom slučaju mene može da vidi. Imaš ti kako ide, Impe? 3, 4, 5. Pa evo, uzmam blokove, ne znam šta. Uzmaš blokove, ja. Dobro, polako, brat, samo polako, opšteno, smireno. A o, ljudi moji, mislim da ovo zapravo, pa može ovako, da, može. Znači onda ćemo ovdje 1, 2, 3, 4, 5 i sa ove strane, znači to je to. Da vidimo, jo, pa dobro, krug je ljudi, krug je iskreno, znači idemo dalje, okej, joj brate moj, da budem iskren, halo, ja pravim ovo za avion, znači ovaj heliodrom, kako se to već zove, razumiješ, ovaj, jel se tako i kaže, ja mislim da se kaže, helipad, da, uglavnom pravim sad prvo to, pa onda tek ide helikopter. Znači, bit će zeznuto, ali dobro, bože moj. Op, znači, gradimo životom. A ovo ako meni uspije, saka meni. Koji je vrac? Imaš to u planu, dem rec. Ma evo, nešto pravim. Ljudi moji, znači, vidjet ćemo moje na što će da ispadne. Znači, ovo za sad, pošto je krug dobar, razumijete, znači će biti dobro. Ali kako će ovo sljedeći da bude, mislim, i glavno, ajde kažemo, taj helikopter, to je veliko pitanje. A vi obavezno na kraju ovog videa nemojte da zaboravite da ocijenite moje i Impetovo. Mislim, moju građevnu, Impetovu građevnu i to je to. Okej. Znači, Impe, kakav će biti kod te helikoptera, će li biti veliki ili mal? Kod mene iskreno bit će onako srednji, mislim manji helikopter. Možda ljudi nisam morao da napravim ovoliko ovo čudo, možda je malo veće nego što će zapravo helikopter da bude, ali ne veze šta je tu je. Možda ćemo kasnije da smanjimo ako budem imao vremena. Kako stojimo sa vremenom kada ja već spominu vrijeme? Pa s vremenom stojimo tako što je trenutno još 12,5 minuta. Lažiš 12,5 minuta. Aha. Au, brate moj, pa ja nisam ni počeo Impe graditi helikopter. Halo. Što ću te ja? Pa nemoj to, buraz, molim te, ljudi moji, mislim da sam se zeznuo debelo. Znači, nisam definitivno ovo trebao prvo da pravim, ali aj gotovo sad. Ostalo je još samo malo ovdje, znači da ovo sve popunimo. Opo, požuri, dobar, ajmo malo da brže klikćem. Ne pričaj, ba Impe nešto, pričaj nešto, razumiješ? Da, ne mogu samo ja pričat, pa i ja sam s konsensusom, buraz, ali nije u redu, ljudi moji, nikako. Op, dobro, odlično, e sad idemo dalje, ljudi moji, treba mi bijeli konkret, može, white, dobro, evo ga, nije, ovo je wool, evo ga, to je to, E sad, kako ćemo, znači, ajmo odavde, da vidim samo ovdje, 1, 2, 3, 4, dobro, ovdje treba, znači, isto 4 bloka da ostane, 1, 2, 3, znači, 4, dobar, i ajmo sa ove strane, sad isto, znači, bukvalno ovaj blok je tu, Impe, halo, burad, previše se ti s konsensu.
šuti. Odbio ti ja kažem. Pa ti praviš, ti praviš, druže, vidiš da si ti zaspao. Ti praviš izgleda Eiffelov toranj, ne helikopter. Realno, jesam. Dobro. Koncentracija je to da vidimo ovo, ljudi moji, mislim da je ovo dobro. Znači, samo sekund, nadam se da me matematika nije iznevjerila, da je to, ma da, bomba. Uuu, odlično, e sad, idemo, braćo, na teže. Znači, tebi dobro ide, mogu ti reći. Šta, Impi, jel ti to gledaš, mogu ti reći? Palo! Razmišljam kako... Nemoj to, ba Impe, buraz, nemoj to, nismo se tako dogovorili. Pa ne znam, ti vičeš, mogu ti reći, tebi dobro ide, ljudi. Kako on meni može reći da meni dobro ide ako ne vidi? Ja čim pričaš ko budala. Pa ja pričam, buraz, razumijem, moram pričat s ljudima, lajkujte video, ljudi, ukoliko još uvijek niste to uradili, ne znam šta čekate, sad je pravi trenutak, nemojte, vidite još one pop, da li krenim sam sebe, ovaj, da se udara, mislim, krenim se udara tako, ali ne vezi, šta ti kažeš, šta si rekao? Ma rekao... Like, nogom ću nabiti. A like ćeš nogom nabiti, dobro, ne vezi. Ja, blokove sve koristim. Jaj, buraz, ali dobro ljudi, ja sam rekao da će biti pomal helikopter, ali neće, a? Ma to je to, braćo, to je to, znači ovo je helikopter. Realno, malo, e sad, što će... koju boju helikoptera da uzmem? De, rec ti neku boju. Ajde. Žutu ili zelenu, stani. Aj žutu, probat ćemo sa žutom, mada military zelena kontam da bolje ovdje išla, ali ajde de, vidjet ćemo o tom potom ljudi moji, znači ništa se skirajte. Ma šut majmune, joj, mislim da mi ovdje nešto fali ljudi moji, a to je ovo, da ima onu, ovaj špic helikopter. Dobro, vidjet ćemo posle, znači lako je meni možda i promijeniti posle ovaj boju. Okej, da vidimo sad ovo. Ma da, dobro izgleda, iskreno ljudi moji, znači vjerujte mi, 9,5 minuta. Ne znamo ću li uspjet završiti. Dobro, pa dobro, iskreno ja imam posla, ali polako, ne žurim se nigdje. E sad, znači, pošto si ti meni rekao da već toliko imam vremena, taman moću ovaj da sredim te neke detalje. Ovdje ljudi bi trebao glez da postavim, ali koji glez da uzmem? Da li da uzmem ovaj obični ili tip ovaj white? Znači, kao bijeli ovaj, kao glez, kontam da je to bolje. Karpe, šta ba crni? Šta crni? Crni, ozmi, ja ti govorim. Ba ti nisi normalno, majmo ne baš šuti, nemoj da te čujem. Okej, dobro, odlično ljudi moji. Ti što me vređa? Moram, ne komuniciraš, ti sa mnom ni s ljudima kroz ovaj video. Brate, koncentriš. Pa vidim, ja Impe, ti ako napraviš nešto baš loše, a toliko se skoncentriš. Dobro je. Šta je dobro, ja mislio ti opet moje gledam. Ne gledam ja ništa s ti ne skiraj. E sad ljudi, ovo ćemo da stavljamo, jer ono čisto kao signalizaciju neku da ima helikopter. Kontate šta kažem, mislim šta pričam. E sad idemo. Šta si, pa vidit ćeš šta je. Vidit ćeš bom, pa ti halo, pa nemoj sumnja, buraz. Pa vjeruj mi, znači. Pa eto, bit će tebi dobro. Znači ljudi, sad ovdje treba ovako da napravim. Šta kažeš ti nos kiriki, ništa je tebi neko. Ma ne sumnjam ja ništa. A ne sumnjaš, dobro, da vidimo ovu, ne treba ovu ovdje da bude neko... Vidimo, napredujemo što se kaže, razumiješ? Uglavnom ljudi, znači sad ćemo, mislim upravo Impe radim na tome da započnem, razumiješ sve. Evo ja stavio Elise. Lever, joj ja bi sad malo provirio, ali neću ljudi moji, neću da provirujem da ne bi, razumiješ ovo... Nemoj da bi alo! Tor, ne vjerim, ozbiljno. Da vidimo, nije ozbiljno, da vidimo ovo, znači pazite sad, jao braćo moje, ja sam još malo pa blizu Impe kraja, samo da to bavim. Bogat. 3, 4, 5, može po 5 blokova, možda čak i po 6, ajde vidjet ćemo, 3, 4, 5, od čega ti praviš ovi zezdancije gore? Elise. 2, 3, 1, šrut, 5, dobro, od kvarca jel? Ja. O, buraz. Dobro, nemam malo smisla ljudi moji da je oslebova, ali ajde. Oj, kako dobro izgleda ljudi, heli. Au, baš me zanimljivo. Ja, vidit ćeš, znači vjeruj meni, znači idemo tu. Dobro, ove torčeve kao ova signalizacija isto dole. Znači vidimo sad da li sam samo ubo, da li je to sve na svom mjestu, znači ma da, ovo je perfektno. Da ti budem iskren Impe. Znači ja sam još malo pa stvarno završio. E sad ljudi, šta bi trebao da ubacim? Trebao mi možda stairs, znači od kvarca uzeti i bukvalno evo ubaciti ovdje. Znači obratite pažnju, nek tu kao stoji, ovo je mjesto za pilota. Pa evo ja sam, ajde da kažem, možda završio. Čuj, možda završio i ti možda završio. Ja. Nemoj to ba Impe, nemoj to. Znači, vidjet ćeš moj helikopter jednom i to je to. Kako jednom?
Aj vidjet ćeš. Šta jednom bajim? Stan batan ljudi da vidimo koji batan da uzmi. Ali dobar je, dobar je, mogu te reći. Uzijet ćemo, ajde uzijet ću Blackstone batan. Znači uzijet ćemo Blackstone batan. Umoj, možeš sjest čak. Čisto da ima tu, jel možeš, pomoći kod mene, možeš kod mene ući u helikopterin. Bogat. Jojo. Čuj. Kod mene moš ući bez zezanja. To ja sam završio, ljudi... ostalo još 6 minuta. 6 minuta imper, što me briga, rad na nekim detaljima, brate, uokolo na okolo. Evo ja radim, daj. Znači iskreno ljudi, da to što bolje izgleda, razumijete, evo, znači ne dam ja tu ništa da mene ubrza. Ovaj, evo, znači, evo, ajmo lagano, ma da, to je to bomba. E sad šta još hoću, hoću da uzmem ovaj kao crveni karpet, da dodam ovdje još kao ovih nekih ovako zezancija. Znači čisto kako bi se ovo još malo bolje ovaj istaklo, razumijete? Znači odlično, mislim kako bi bolje izgledalo ovako kad se gleda od ozgo. Jasno, jasno. Što ti jasno, bože, što je, halo, ne, jel ti to opet gledaš? Halo, ja imam se, ja imam se neki očaj, ti gledaš buraz. Ovo nisam nijednom pogledao, što bi gledao džaba? Pa dobro, ako je tako, vidjet ćemo, znači, ajmo lagano. Čovjek mi dopušta da ga vrijeđam, nemoj džaba. Šta ba da me vrijeđa, ono te nogom u glavu udari majmune, jedan majmunski bola, halo. Ljudi, dajte da, došli do ovog djela, vidjene, ti me vrijeđat, niko ne može vrijeđat, ljudi, moj hashtag impe majmun, znači nije u redu. Hashtag 10 ka za impeta, odmah svi želim. Dajte, dobro, možda mi ovi detalj baš ovoliki nisni bili potrebni, ali nema veze. Znači, jel ti detalje, ne bi reći, jesi uspio napraviti, baš nekako se zamislio. Mogu ti reći, iznenadio sam sam sebe. I bolje izgleda i... Znači, stvarno dobro izgleda, ljudi moji. Pa ne, ti si profesionalac. E sad, da li ovdje nešto još da stavim, znači ti pa i ovdje možda jedan stairs. A, evo ovdje čisto reda radi tog nekog fazona. I ja mislim, stvarno impe da je manje više to tu. Možda neko drvo, ali nećemo nikako drvo, ba, nikako drvo. Neke to ja ću... Vidi impe, da imam koje... više vremena, ja bi ovdje i kao zgradice, ljudi moji, neki imaš, napravio. Imaš, brate, još 4 minuta. Pa, brate, to je premalo vremena, iskreno. Aj, premalo vremena, ali šta mogu da uradim, mogu, ljudi moji, evo ovo. Znači, ono, čisto malo da drugačije ovo izgleda. Evo ovako, na nekim ovim kao dijelovima da se ovo ubaci. Čisto reda radi karpet ovaj i okej, ovo ovdje funkcioniše, gledajte ovo, gledajte sistema, braćo, kad je ugašeno, razumiješ, ugašeno, kad, mislim, logično, niko ništa ne konta, ali ne veze, okej, da vidimo, vidite, ovdje ovo se faktički ne smije ni povuć, znači ovaj lever, jer automatski onda ostanu ovi propeleri u zraku i to ne valja, ali dobro iz fazona, znači ovo je to, impe, ja sam buraz završio, ti kad budeš završio reci pa da ovaj možemo klinca ocjenjivanje. Ako nosi si za... kriki, evo još malo. Nosi kriki, problem sta mali kao kikiriki, ljudi moji, znači dobro poznate. E vidite, mogu bi ovdje realno tamo, ne, dobro je ispalo, samo sekund. Znači ovdje da dodam ovaj kao žuti karpet gore pri vrhu. I manje više to je to, stvarno, znači dobro izgleda. Ne znam da li sam nešto zaboravio, ali imam odličan ovaj, znači savršen mi ovaj ovdje krug za, ovog, za ovaj helikopter, za helipad, ajde to tako da kažemo, što i logično mora da bude. Ali da li neko još drvo ili još nešto napraviti, ma nećemo ništa više. Znači čekamo da impe završi i to je to, ljudi. Šta radiš impe? Halo? E, čekaj, samo sekund, vidiš. Zaboravio sam na ovaj detalj, ljudi moji, znači da i tu izgleda dobro. I to je to. To je to. Gotov si, jel? Nisam, stani. Ajde ba impe, ali do duši nemam te šta požurivat. Moje je sad da čekam, ljudi moji, da čekam i samo da čekam. A vi izbacite subscribe ukoliko niste. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta ti radiš impe? Negdje sam pogriješio. Da li sam ovo, ljudi moji, trebao još malo ovi zezancije proširit vam? A nisam ba, to je to. To je to. Ajde impe buraz, reci mi da si završio, reci mi da si završio, znači taj helikopter, da krenimo sa ocjenjivanjem. Šta si pogriješio, mogu li ti pomoć, ja? Mogu li ti pomoć? Mogu li ti pomoć, koliko vremena ima? Nemoj mi pomoć, imam još 2 minute, dodaj detalje neke. Kakve detalje, ne imam više, kakve detalje impe dodavati. Što se tiče detalja, ja sam sve detalje dodao, e. Možda je tipa, ajde ovako ćemo, znači jedan blok odavde. Ma nećemo ovo, ljudi moji, ko će sad ocjenjivati tu, razumiješ da li što da bude, znači ovo je to. Bukvalno sam impe dodao i previše nekih detalja, ovi neke stvari nisu ovdje uopšte bile potrebne. Tako da, ali ne veze, evo mogu možda malo liše, ljudi moji, da dodam. Znači ono malo liše da se doda, tu da se ubaci. Čisto reda radi. Sam nam je ovo kako treba, jeste, i ovo je kako treba, jeste, sad je sve, mi još, čekaj. Dobro. Tamo lagano, mislim, dok ne zvoni, znači ti možeš da gradiš, tako da
Ovaj, Sušane, pusti mene što ja tebe požurim. Ja gotov, ako hoćeš da stopiramo i to je to, a? Čekaj, sad ti. Ajde, eto, ajde, može. E sam ček, sad ti. Be, halo, Bajmpe. Evo, stopiramo, alarm. Ajde, tri, ajde, slušaj. Ostalo nam je što ne minuta. Dođi ti pošto ovamo prvi da ocjeniš ja moje. Ajde, ide, znači, moju ovu građevnu, moj helikopter. Uj, vidi ovu, a? Druže. Dobar helikopter. Ovo je dobar, vidi, možeš ulj, braz. E, ne možeš sjeti. A dobro, ne možeš sjeti, šta ću ja sad, nije to... Ne može ni poletim pe. Dobar, vidi ti ovo. Vidiš, e, moj može. A, čuj, može. Šta si ti napravio pa da može? Jel to čita u inč? Halo. Ocjena za tebe... de... Halo. A, 9 ću, 10. 9 ću. Im, a što 9? 9, brate. A što 9? Pa ne može letjeti. Dobro, ajmo vam, ajde vam, ajde ti prvi da vidim na šta. Aj. Šta je babu? A, jel dobar? Što vidi? A? Moj leti! Šta le... Šta je? Pa ti vi... Pa e, Impe, mogu i onaj moj leti da sam ga napravio u zraku. Ne, niskonto, prvo mi daj ocjenu. Pa... A? Šest. Aha, sedmica, a sedmica. A koja je sad ocjena? Lažeš ti mene da spomira, jel? Ode, oj, buraz, lažeš! Jel možeš sjest? Ostavit ću ga, možeš sjest, logično. Oooo, lažeš! Buraz, gdje si ti? Evo. Al do, o, do, se do, Ipe, paz, ne leti ko helikopter, ali dobro, helikopter je. Ljudi, devetka, ja devetka, okreće devetka. Okreće se prebrzo, Elisa, pa ne vidiš, znaš. Aha, nema govora što sam... Ne ga zaustavim, bila. Vidjet ćeš ga jednom i to je to. A to, on sad ide u beskonačno, jel? Ma ja, neću sad stat, kako? Ozbiljno. Ma ne, evo ga, možemo. Evo, ja ga zaustavim. Ostavit ćemo ga ovdje. Ja ga s ovim zaustavio ovdje, postavio blok. Vidi, budale, nije, nego ja ovdje postavio blok. Izvini, dobro. U, nije, stani ba. Et vidiš. Tu je opet. Et vidiš, tu je. To je to. Dobro je ljudi, u suštini... Šta kažeš, vidi koliko hoću. Devetka, tu je stvarno poletio, nisam očekivu uopšte. Još ja kontam, ti govoriš ovi zancije kao od slebova. Šta rekao ba od slebova, kako od slebova, rekao predebelo. Neće se on ni vraćati, Impe, znaš šta bi ti sad morao? Da bi se vratio napraviti ga kontra, znači struž pa napraviti kontra pa... Neka njega, znaš, ovaj malo odletio pa... Ma ja, tu je, ništa ljudi, to je to što tiče ovog videa. Znači, ocijente obavezno i ovaj moj helikopter i Impe to dole u komentarima, a mi ćemo ovdje sad da stanemo. Boj.